kako se ovo selo zove? Gornja Višnica. Gornja Višnica. Sad kad smo dolazili, naletili smo na jednog djedu što se družio s tvojim djedom. Kaže da je to loza, da je takav bio i djedo. Nije bio, ali eto. Je, imao kaj dvije žene. Pa još imao dvije, ali jedna pa jedna ušla pa druga. Aha, došla jedna u vojsku, kaže, bila. Eto, ja sam nadmašio sve ove. Na, ovdje i ono što sam čuo u dolini Lašve ste sad prozvali najvećim zavodnikom. Tako govorim. A onaj kako, jesi u mladosti bio takav? Uvijek bio lud za ženama. Jel? Znači ti si ono ajkula, kako kažu, ajkula u ženama što, što je to. I onaj, na kraju si ostio da bi, i ono što smo mi čuli, evo ja ću te ekskluzivno reći, ja znam da tebi ovdje ponedjeljak dolazi treća. Neće, treća dolazi, treća dolazi. E sada idemo da vidimo, taj raj njegov, taj harem. Kažu mnogi da bi žele da dođe, ja znam da dolazi treća u ponedjeljak, a on kad vidi koja dođe, tu će haos biti. Pišu one meni. Pišu, jel? Biti treća, a četiri, ne može. Što? Ne može. Znači, ali vidi, ti kažu da si malo, ali si dinamitan. Treba biti šarmer. Jel? A ženama mora znati. Ti si ko Messi, znači caka, cak ti zna. Žena se gaji isto cvijeće. Dobro. Ne može biti grub prema ženama. Jel? Tu se ovako drži na dlanu, dobro, da bi ona tebe poštovala. Da, ti si na primjer svoju Ukrajinku čak srčio majku i obišao i sve neki dan, jel to i... O, umrla je ovoj majka. Ali si obišao prije svoj... Otišao sam na Ukrajinu. Ne svidio, rat iako on je otišao tu. Ostavanje granate padale po... Da. Ali sam mislim... Ste vidjeli, evo ulazimo u harem. Njegov harem. Ima drugi profil, harem D.O. Harem D.O. drugi profil. Drugi profil, harem D.O. Evo, tu su drva, nema sve, nema da, nema nešto da fali. Kako ste, jeste dobro? Nemo, čao, čao, nam svjetlo, a ja, mi smo, Hype TV, znači, Srbija, Bosna i Hercegovina, ali ovi ste glavna tema, nema, bez vas ne može ništa. I ono što je glavno, naši gledalci su rekli, obiđi da vidimo šta čovjeku treba, e, tu i tu. Vama hvala što došli, ali ja nisam navikao na to ono da kažem... Obično uzmaju samo od vas, jel? Meni nešto treba. Da, ti si radio, ti si u Njemačkoj bio. Ja sam sad zadovoljan, meni hvala, Bogu ništa ne treba. Da. Mene su zvali neki ljudi, donijećemo ono, donijećemo, nije me niko ni obišao ništa, nije ni došao. Ne treba, borim se sam za svoju porodicu i to je to. Da. Ali ono što je bitno za jedan malo mali vremenski period postao nenormalno, ne sjetite i vi, ne bojte stajati, sjetite ovo da smo svi tu u čoku, sjetite gospodin. Za mali vremenski period si nadmašio sve ovdje u ovom kantonu zeta. I ono što po tim trendinzima ti si neprikosnove. Jesi ti očekivao da će ovako biti? Nisam. A kako bi, aj kaka je tebi ošćaj kada je rekao dolazi mlada ljepotica iz Ukraje? Pa nije, pričali smo prije o tome i ono, prihvatila sam. Da, ali kako, jesi pomislila ako ništa pomoćem? Kaj, moja mama prva rekla, kaj pa dobro pomažem ju. Ima li to? Da, jel razumije sada sve jezike? Ako polako govorite, razumije sve. Kako se ti odošćaš? Polako, kako se ti odošćaš? Harakša, dobro. Dobro, eto vidi, ja. A pala si na njegove oči. Kanješno. Jes, oči. Jesu oči u mladosti bile problem, a? Jesu. E, uvijek su oči, znači, mali Messi iz Dolnje Lašće. Da, okati Messi, da. A ti si bio u Njemačkoj, jel? Bio sam u Njemačkoj radio i tamo sam upoznao nju. Ali uvijek me želja vozila kući, znaš, radi djeci. Djeca požele, onda dođem, neće mi dijete i zbog tog sam... A šta si gore radio, na kojim poslu? Grijanje i vodu. Uf, zahtjevno poslu. Pogotovo u Njemačkoj ne za zanci uši je snarbajt. To je. Ispiđe. Ali si imao vremena oči da baciš za... Jesam ja. Uvijek imao za žene. Da. A onaj, koliko si gore bio vremenski? Blizu 7 godina sa po terenu gore. To je ozbiljno i fine se pare gore. I onda se vratio, odšao s njom na Ukrajinu, došli s Ukrajine tu. E sad sam ovdje gdje sam, sad sam. Imaš li planove nešto ti sad svoje pokrenuti? Imam. Imam. Sad za sad imamo sa desku voka, već još neke poljoprivrede, imam evo TikTok, zarađujem. TikTok si fino, pošto si u ovome trenutku među 30 TikTokera u Bosni i Hercegovini.
Čak sam i na YouTube-u, hajmo reći, probio taj njihov zakon što ljudi ne mogu probiti za godinu, ja sam ga probio za 10 dana. Kako objasni šta? Pa treba imati 1000 pretplatnika, a imam 4000. Za, bravo. Za neki koliko? 15 dana? Nema da. Pa što vidi, u ovom trenutku je TikTok taj glavni koji zaradu pravi u svijetu. I 10.000 sati gledanja imam već blizu 15.000 sati. To su ozbiljne znači stvari. I to smo tamo sve poslali, pa vić. Da, a onaj... Kako kreće dan? Ustajanjem kafićom. Evo sad će vama baš Ukrajinka napraviti jednu bosansku kafu. Znači ona pravi kafu bosansku. Naučila, ti je moraš sve naučiti, jel? A pravi li ko kljukušu? Pite. Kljukušu ona pravi. Ona pravi kljukušu, znači ona je za kljukušu, ti si za meso, filetinu i to. Da, tako je. To je. A onaj, ono što si mi u razgovoru rekao i što je te bolilo, kad si, svima si izašao u susret. Ali te je bolilo što ste djec počeli petljati u mediji. Mislim, nije, to je medijski život. Znaš ali... kako ide. Prvo naslovi su me ono ubili. Dobro, ali tu im prodaje. Dođe, snimi i onda on stavi naslov neki tamo bezvezni. Te otac ga istjero iz kuće. Da. Te naki, te je li to istina? Nije točno. Evo, mi smo išli da. Njima, oni su dolazili nama. Ja sam baš s ocem rezao ova drva sa što da, su prošli. Da, to je dosta drva. Ja. Mislim, ne znam. Oni hoće svoju gledanost. Ne gledanost. No, kako a ne mogu da shvate da Messi iz Laštva je samo želi iskrenost. Ti si svijetu pokazao nešto kako može da je ljubav uvijek pobjeđuje. Ja sam tu da dokažem da se u Bosni može živjeti sa dvije žene i troje djeci. Da. Može se živjeti. U jednoj zajednici yes. koja yes. fantastično prkosi. Da. I ona djeca u školi, kako je djeca, postali su oni mega popularni. Pa jest onaj... Pa ništa ide. Sad će i on joj krenut. Sad će on onaj mali Messi pa ne bi trebao, ne znam. Ne, koliko je njemu sad? 9 godina. A mali on. Treći dan. Ali je medijski sad i on bi trebao TikTok krenut, a? Pa vi ćemo ovdje rođen, ovdje odrastu i ovdje će umrije. Da. Ja sam ovdje 9 godina, baš sam navikao i na ljude i na sve. Da. I onaj, okay. ti si nekako, kako te zovu žena Lavica, ti si na kraju pokazala i svim ženama si pokazala da treba nekad sašati dvije strane. Obično žene ne žele da slušaju. Pa jes. Ti si tu uspjela, ali onaj... Vjeruj mi, on se stvarno ono mega, mega, mega popularno. I u narodu sad kaže da mi je bit kao on. Jes. Pa ima to, ima. Znaš, to je... Eto, jučer si cijeli dan u live-u bio, ne? Ti ne možeš izaći iz live-u? Jesam. I lagano u taj sad svijet ulaziš nove tehnologije. Pa šta ću moraš, vidi, ako sam se bazirao samo na to, onda ću gledat da ispoštujem ljude. Danas ću biti na live-u na TikToku, recimo svako drugi, treći dan ću izbaciti jedan video na YouTube. Tako da je to sve u funkciji. Djece više ne planirate? Ako Bog da, planirat ću. Da, jel? Neka ih. Ne, znači, dobro, pitam samo pošto. Najopično ljudi kaže troje djece je dosta, a Ukrajini... Je li bolja situacija? Nije. Nije. Vi ste bili to bio pod granatama. Bio sam ja sa njom, znali smo spavati u kupatilu u banji. Znači udara sa svi strani. Udara kilometrima daleko, a zgrada se trese, rakete leti. Da. A u kojem je ona grad? Nikolaj. Nikolaj. Tu je blizu? Odese. Odese, ja znam, Odese More. Su veliki. Da, da. Ništa, dobar futbal si igra u Odese. Jesu, jesu. Ti hoćeš lići u Njemačku, sad ništa to... Ništa sad više nema u mene, za mene nema više terena. Da. Ja hoću da sam sa svojim ženama, sa svojom djecom. Samo ćemo nastaviti YouTube, TikTok i to i to. Jedan čovjek me pitao ako ovo bude sve okej, okay, želio bi vas i za novu godinu negdje ugostiti, ili imate želju da odijete negdje za novu godinu svi zajedno? Pa vidi, najviše bi volio da ja proslavim ovdje. Ovdje, znači ja, dernek da se napravi. Ne, nije to neki dernek, bit ću sa svojom djecom, sa svojim ženama, malo pogledat televiziju, bat sa djecom koji u petaru. Ma daj. Sad ne možete do Zenice kad odijete svi se slikati. Nije to ni meni, ni do muzike, ni do tog šta ja znam, gdje će otić. Da. Ali jes tu, gdje god odim, ja. Busovaća, Viti, Zenca, svi te znaju, svi se hoće slikati, ti si ona, ja te prati, naki, naki. Ma ja. Boga. A ne, to je, mislim, napravio si jedan... I znaš što je glavno, možda ima još ovakvi slučaj, ali niko nije javno rekao, ljudi nemaju snage ja da kažu. Ja sam rekao, ja sam izašao pred kameru, rekao da. Sve kako jes, nisam htio laganja, jes.
Jer prva misao mi je bila kako su dozvolili gore gej paradu i to je ljudima normalno i policija i čak i da, čuva, da. Pošto nije ovo normalno da živim sad više. Da. I evo kaješ, imaš molbi za treću ti... Imamo ovdje treća, četvrta, peta, nema da. To ništa. Neko kaže, bojiš se gdje će s njima. Ali ko napravio bi on harem, divo bi spravio da želi. Ma lako je sa njima. A ja. Ne, ali vidiš, ljudi ne mogu s jednom izaći nekaj ti s dvije, one ko buba. Pa šta ja znam, eto. I cijelo selo, ali eto, i na dedu mu je bio opasan, da znate, sad su mi dole rekli. Dobro, to ne znam za dedu ko je rekao. Meni su evo rekao nam je ovaj jedan gospodin. Jer ja se dede i ne sjećam, vidiš. Kaj da je dedo bio veliki za... On je umro u 90, ja rođen 91. Ali znam da je volio žene. Jel, ba, eto vidiš, to ti je genetski, onda svima je, i svima je genetski, ja jedno za ovu naslovnicu, ništa, mi vam želimo sve najljepše na svijetu, ako Bog da ovo dogodne kad dođemo, ili ako dođemo ovih dana s poklonom, da neka bude prinova, da ne dođemo prazni šaka, da znamo gdje ćemo, šta ćemo doći, idemo najjače, ništa, pratite, hype. Hajde uvijek tu uz vas, zašto? Zato što uvijek imamo neke priče koje drugi nemaju. Ovo je jedna priča ljubavi. Volite se. Širite ljubav, jer ljubav je sastavni dio ovog svijeta. Ljudi moji, ja moram da se oglasim povodom ovog što sam pripremio. Iznenađenje za Fatimu i Janu. Meni je to bila velika želja da ih ja obradujem. Jednostavno da ih odvedem na ono mjesto gdje one nikad nisu bile i da uradim ono što one nikad nisu probale. Znači, eto, čuli smo Fatimu. Fatima stvarno nije nikad bila u Sarajevu. Znači, ja ću je odvest gore da vidi Sarajevo. Prošetat ćemo Sarajevom, Baščaršijom. Ićemo na Žičaru. Znači, ići u taj salon ljepote. Biće šminkanje, manikir, pedikir. Fatima ima veliku želju da uradi pramenove. Već sam ja jednom nju vodio na pramenove. Ali tu ima još želju, pa dok je želja, bit će i mene, ja sam tu da je ostvarim te želje. Jana isto, Jana je bila sa mnom u Sarajevu kad smo dolazili iz Ukrajine, tu smo gore došli sa autobusom, tako da smo malo bili, ali to je bilo vrlo kratko. Ja vam ne mogu opisat koliko sam presretan, jer stvarno želim da ih usrećim. Stvarno želim da one vide da ja volim jednu i drugu, da ne pravim nikakvu apsolutnu razliku, one to već znaju. Ja ne pravim razliku između njih dvije, znači uradit ću sve. Ako jednoj nešto poklonim, poklonit ću i drugoj. Isto to. Znači neću da pravim razliku da jednoj kupim parfem od 100 maraka, drugoj od 80. Znači to će biti dva parfema od 80 maraka ili dva parfema od 100 maraka. Znači apsolutno nema razlike. Ja sam presretan što sam ih ostavio same. Da njih dvije razgovaraju, šta bi to moglo, kako će to one radit. Jana je već bila, ajmo reći, u tim salonima ljepote, tako da je, već Fatima ima i podršku od njih. I već ju je objasnila kako to sve funkcioniše, mada je to gledala i prije na YouTube-u, ali to nije bilo prilike, sad je prilika i što da ne, da je ne ispunimo, jel? Znači, tu sam da ispunim sve želje za moje dvije žene. Znači, bit će tu Žičara, bit će tu Baščaršija, Sarajevo City Centar, Avaz, kupovine neke, saloni ljepote, masaže. I sad ja nešto kontam, šta još ja da uradim, da one ne znaju, kad gore dođu da ja to uradim, ono da baš ostanu, ono, wow, da baš ostanu zaprepašćeni. Ne znam... Nešto moram skontat dobro, da li da to bude solari, da li da bude nešto, ne mogu se odlučiti, imam više ti neki planova svoji. Ja sam čak razmišljao da tu ima i džakuzi, da i odemo i na bazene, da ih fasciniram, jednostavno da ih fasciniram, da to bude jedan za njih najbolji dan u njihovom životu. Znači sve što one požele da ja tu... Ja sam tu i da im ostvarim to. Ja bih volio da odim stvarno, Sarajevo ima prelijepe bazene zatvorenog tipa gdje baš uživaš, znači gdje imaš sve i popiti, i pojest, i okupat se, i znači perfektne bazene. Te džakuzije, šta ja znam,
ne znam više šta da ja skontam da bi one bile baš obradovane mimo ovog što su one skontale. Znači one ovo što žele u redu, to će im biti ispunjeno. Ali ja se potrudit još nešto na svoj način da im nešto odradim, da nekako to bude nešto specijalno od mene za njih. Znači specijalno da bude od mene za njih. Vi ljudi, nastavite i vi pisat. Ja bih vas molio čak i vaše preporuke. Da vi pišete vaše preporuke šta bi to moglo biti da baš one ostanu iznenađene. Pratite nas još i hvala vam mnogo što nas gledate, što nas pratite, što komentarišete. Hvala puno. Ljudi, dobrodošli u naš novi video. Veliki pozdrav za vas. A mi danas idemo sa novim dijelom odgovora na vaše komentare. Što komentare? Zato što ima neki puno više komentara nego pitanja. Tako da ćemo sad ući na moj account. Pitanja ima i za Janu, i za mene, i za Fatimu, da ne bude uvijek da ja sam odgovaram, kao i one se pitaju, ali samo ti odgovaraš. Sad uđem na moj account. Pitanje. Šta misliš o Dušici? Ovo je vjerovatno meni posvećeno. Ja o Dušici mislim sve najbolje. Mislim da je jedna žena koju bi mnogi željeli da imaju pored sebe. I ja sam, samim tim, ali ne smijem. Drugo pitanje, je li Fatima ikad bila na moru? Nisam, baš ne bišla treba kao na moru. Samo glasnije, pošto ljudi neće možda čuti. Nisam nikad, ali imam želj da odim svak. Ja sam Fatime obećao da ćemo ići na more. Sljedeći godin idemo ja, Jana i Fatima, čak se kontamo na dvije destinacije. To Dubaj ili Egipat. Vjerovatno 90% da će biti Egipat, jer volim taj malo historijski grad, ipak i faraon i filmovi, historija je o Egiptu, a Dubaj je većinom sad nešto neki moderni svijet. U Dubaji kad odeš imaš samo vidjeti nešto moderno. A meni trebaju piramide, Crveno more, jer Fatima nije dobar plivač, a kao što znate u Crvenom moru ne mora zna plivat, kako god te baci ti si gore. Šta je Jana rekla kad je vidjela tvoju djecu u kući? Ovo je za tebe. Šta si ti iskazala kad si moj ribun? No ja uvidjela ih njih u kući. A uvidjela do kući, moj pa znakomili se. Znači ja ću prevoditi. Da. Ona nije vidjela samo u kući. Prije kuće je vidjela u motelu jednom gdje smo se i svi upoznali. Вот. Обняла их, поцеловала. Они меня тоже обняли, загерлили. Значит, загерлила, полюбила их, и они не исту. Вот. Дети хорошие. Я их заволила? Заволила. И я для них вот сейчас как вторая мама. Они меня любят, я их люблю. И как? Она не воли, они нюлю воли, и она как нима другая мама. Što se ja i Fatima u potpunosti slažemo s otim. Pitanje, user ostavio. Fatima, Fatimin brat je ljubomoran na tvoju slavu. Nije sam Fatimin brat, ljubomorni su mnogi. Ali svak živi svoj život, ja živim svoj život, živim život onakav kakav volim. I kako smo se nas troje dogovorili. Ja živim život za sebe, ne živim život ni za kog drugog, samo za sebe. Koliko se žena javi dnevno tebi i nudi Jelmedine? Mnogo. Mnogo se javi, da ikon bude mnogo se javi žena, ali ja sam takav tip da 80% poruka pokažem svojim ženama, a oni 20% ja uopšte ne čitam, samo sklonim u stranu i to je to. To one znaju. E sad, koje ti je auto želja da imaš? Moja životna želja je bila uvijek dva auta koja ja volim i koja ću sebi ostvariti ako Bog da. Audi Q7 i BMW X5. Od ta dva auta jedno ako Bog da bit će u mom vlasništvu.
Šta tvoja djeca žele da imaju? Moja djeca većinom sve što požele tu imaju. A sad, ne znam, ja, evo, ja kad hoću u grad, ja njih pitam šta ćeš da ti kupim. A u mene su djeca tako skromna da samo kažu Kinder i to je to. Mada ja odem sam i svojom voljom kupim neku igračku, nešto, ono, da dobiju djeca malo više pažnje nego kod drugih ljudi. Znači u mene baš djeca, zna Fatima najbolje, ja kupim igračku, ja platim igračku 100 maraka, Fatima meni galami. Nemoj, nemoj, mogli smo kupiti 2 trenerke, 3 trenerke, tamo, vamo. Ja volim da moja djeca imaju, ako ja nisam imao, onda nek imaju moja djeca, nek se raduju. Šta kaže Nasiha, sestra Fatime, za nastalu situaciju? Iskreno, ne znam i ne zanima me uopšte. Ne čijem se s tom osobom, tako da ne. Mi se u stvari sa njom i ne čijemo, jer ona je pokazala ko je i šta je. Ljudi, ta ista djevojka, ne znam koliko ste upućeni, koliko niste, ona je bježala od kuće par puta, ja sam sam išao svojim autom, pokupio punca, punicu, u Bihać išao u Bosansku krupu, ja, da je tražimo i našli smo je i bili smo tamo. Poslije tog je muža imala još 2-3 muža, tako da apsolutno nismo u kontaktu već duže vrijeme sa njom. Ni ta djevojka, ta žena, kako bi je nazvao, mene ne zanima uopšte. Kako te ljudi gledaju poslije ove tvoje slave? Pa gledaju me drugačije, mnogo drugačije. Što državne institucije, kad dođeš negdje i na policiju ili na opštinu da vadiš neki papir, već je to drugačije, već ono vidiš da se smije iza šaltera, ono ovo, pa gdje si, jel Medine, pa šta ima, pa kako žene, nako, ovako. Ljudi su u Zenci, bilo gdje da odemo, ono, si ono, jel Medine, sad vi žene, jesam, može li slika? Gdje su žene? Evo, reko, tu su žene. Možemo li sustikat sa njima? Može, brate, slikaj se, jer ja sam takav tip, ja poštujem oni koji mene podržavaju. I ako vi mene pratite, zašto ja vama ne bi dopustio da se uslikamo? Znači, mi smo tu za vas i vi ste tu za nas. Kolika je šteta na autu? Štetu još nije majstor procijenio, auto je napravljeno samo privremeno. Čeka se još nešto da dođe, da se može napraviti, da bude to ono trajno. Tako da sad za sad nemam pojma, ne znam ništa. Vozam sad ovo dok je napravljeno na privremeno. Znači, koliko je strah Fatime od tramvaja? Nije me strah tramvaja, već u vozu sam se vozila već, onaj, tako da vola bi u tramvaj, pošto da vidim kroz grad šta se može vidjeti sve i kako. To će biti prvi put da se vozim u tramvaju. A nije me strah da se vozim nigdje. Samo je njoj neobično ljudi, jer ona nije nikad ušla u tramvaj, nije nikad vidjela da jednom ulicom idu i auta i tramvaj. Jest. Tako da će biti neobično, ali ja sam rekao sve želje što ima i ona i Jana, sve ćemo ispuniti, znači samo da kažu šta žele. Kada dolazi Janina čerka? Janina čerka bi trebala da dođe... Konce februara. Krajem februara. Krajem februara. Znači, bit će par snimaka sa njom, čak možda neku mini turneju organizujem sa svojim ženama i sa Suzanom zajedno. Jer ima mnogo ljudi koji nju žele da upoznaju i... Uglavnom, krajem februara očekujte vide sa Suzanom. Kako ti izgleda Nives Celsius? Bomba. Avion. 747 Boeing. Treća žena, šta mora imati? Treća žena mora biti dobra sa Fatimom i Janom da bi ostala. A meni ne igra puno ulogu šta će ona imat. Znači, samo da bude dobra sa Janom i Fatimom i to je to. Ja mislim da ste danas bili zadovoljni sa ovima pitanjima, znači pratite pitanja na od Almedna i njegovih žena iz njegove kuće na Hype TV i na mom kanalu kod Almedina, znači. Pitajte još šta vas zanima, mi smo tu da vam odgovorimo. Volimo vas, ljubimo vas, veliki pozdrav za vas. Napravimo grah. Grah? Ja.
mrkvu režimo pa ćemo ubiti. Ljudi, režimo mrkvu, zapamtite, znači nije stambolka nego mrkva. Šta ide u taj grah naš? Ovo je bijeli suho meso, luk, bijeli, crveni, mrkva. Ovo smo sam malo donijeli za detalje. Znači, nećemo se snimat sve. Hoćeš sad 30 gram tamo u vodu? Hoću kad dodam sve. Na kraj. Gram to je pegeti supravo. Evo luka. Evo luka za oči u jedu. Znači imamo sol, vegetu, gram, meso. Jednu kašku vegete i jednu sol. Sad se ovo sve bučka. Evo mrkva i bijeli luk. Mrkva i bijeli luk, znači odmah idu. Ja. Režemo crveni luk. Ide crveni luk. E, Fatima, sad dok se vidi ovako ova ruka, objasni ljudima zašto je to. Sprla sam pečicu. Tako je. A šta će ljudi pisat? Evo mi pretvrta, nije. Znači, Fatima ne zna da loži vatru. Spržila se od kamin kako sam ložila. Ja sam rekao, nemoj ruke stavljati, stavi drva, a ona je išla obrnuta. Od kamin. Fatima, šumi se vodnja. O, dobro jutro, Kolumba. Dobro jutro. Dobro jutro, Kolumba. Kako spavala, Jana, ti? Hrašo, a vi kak? Mi odlično. Odlično? Ja. No, malaci. Hoći ti graha jesti? Da, hoću. Ne hoću. Ne dam, počemu da ne daš? Provinilas ili kak? Sajz. Naš. Вот мне нравится, когда ты делаешь горох. Он такой вкусный-вкусный получается. А купу сразу. Я вкусно грата. Слышь, шоколад. Ничего не глаза. И лишь... Ой, блин, лук сейчас попадет в глаза. Какой мент, хай сам ешь. Зашто плачешь? Лук. Лук, жрот лука, ага. Мене вы его тертим. Как я хочу. Да, сегодня погода, время сегодня хорошее. Доброе. Время, солнце. Тепло. Тепло. Не зима. Так, продолжаем, да, резать лук. Лука так много ты ложишь. Это так надо? Пап, не, я так его не позволю. Если он так усыван. Ты. Так. Правый способ, как ты его лук, хочешь лук урежешь. А малый с углавицы видишь, вот так вот, да. Мура мало выше. Не сам взяла вечер. Его треба искать с тисто. Понятно. А горох ты еще не кидаешь, да? После лука мясо и репон игра. Мы хотим после задник, мыслим. Я так увидела. Ако хочу некому за первый град, па после луки мясо и что все треба и зачинне. Хорошо. Ну, чему-то новому хорошо учиться. Учись. Да. Учись, тебе. Треба ты. Сегодня смотрю, погода хорошая, можно будет пойти погулять с цукой. С цуком прошли. Поможешь. Качить. Не знаю, потом. Попозже, да. Посмотрим, как.
E, sad ćemo ga vam uraditi niš. Mhm. Sve isto. Dodala smo mrkvu, vegetu, sok, luk bijeli, crveni i sad ćemo mjesa pa još. Mjeso. Malo čaj sitni po djeci. Vegetu i on nije pravi. On je to že ljube, Daro. Ja, a sve pogotovo. Da. Ali tože malinki, ja. Naš samoj. Ali ti im bitiš tika. Dobro, si ima prilike da vidiš, niti prvi. Sjas je pojedu koju šo prinesu našemu garohu, budete ta voda. Ajde. Da ta voda. Хочу с горохом. Ну что, капуста? Рассол. Видите, так вот. А у тебя сколько воды пить? Ну я знаю, что я потом буду много воды пить, но я ее люблю. Ну что я сделаю? Если я все солененькое люблю. Здравствуйте.